Ćao svima, dobrodošli na naš YouTube kanal. Ovo je naš prvi video. Uradit ćemo make-up challenge. Uživaj. Prvo što ćemo staviti, to je BB krema. To si stavio. Tu malo ću ti. Ne ovako. Pa ću ovo malo koliko možeš se staviti. Tako. Mogu še mi da staviš. Sad. To ne ide na usta. To ne ide na usta, bo da vam ti to ovako na lice. Šta je ovo? Sad ćemo koristiti Naked Kiss. To je original kinesko Urban Dancing Kai. Kinesko? Vidite, imamo i ovu četku. Ne, to ovo ima sjaj. I to je moj deo šminkanja. Hvala, sad ćete da gledate kako ja njega pudrišem. Sad ćemo koristiti neku BB krem. Evo i puder i bronzer, sad ćemo staviti Naked Kiss. Daj drugo. Ja sam te u školu. Ja sam te u školu, moj ne toliko. Dobro, izgledeš kao prava mačka. Sad sam je ovako, popravljamo te nadobrojice. Sad obrve treba da mu ofarbamo. E, ovo je ovo, to je zovice. Da ih sad razmažemo. I ovo, vidite, to je bronzer. Još malo bronzera treba. Samo da uzmemo od ispod sunja. Vidite, ja imam materijal, ja sam kupio. To ti se skida. Da li ti je mama rekao da želiš seks? I još čekajte da ima tu ima dezodorans. Share i subscribe ako vas je svidio ovaj klip. Ćao!